E, alo kolega. E, ja, ovaj što te prati za tebe, a? Pa ništa, rekao mi gazda da pratim kamion ovaj ispred mene, a ne avion. Rekao, ko ću usporiš malo? A, žurimo, aha. Dobro. Pa dobro, baš, ajde. E, pa Kenja mi se čoveče, stanemo negde. Na koju bre pumpu 10 pumpe smo prošli. A gde ti je ta pumpa? Koliko bre ima? Daj bre, nemoj da me zajebavaš. Dobro, ajde. Ej, ja sam opet. Ej, a jel imaš tahograf? Imaš? Nemoj da zajebavaš. Pa vozimo ono ko što rekli 4,5 sata. A? Pa meni piše 6 sati da vozimo, daj da stanemo negde da pauziramo. A vreme, da, še, a dobro, ajde. Ej, ja sam, samo još ovo da te pitam, pa neću više te zovem. Nemam kvačilo ovde u kamionu. A da, automatik, da. A pogledaj ti, jel imaš kočnicu, jel ti ugradili kočnicu tebi? Ajde leba ti vidi, mislim da možda nisu, a? Imaš? Pa pritisni neki put, brate, ajde stanemo negde malo, vidi da li radi. Šta mu je, šta se nervira, čoveče, idem. Pravim pauzu, bre. Stani, bre! Ej, izvini, možda sam malo dosadan, a? Nisam. Ej, a kako da dovatim frižider torbu, tu mi...